Vidite? Da se ne odvoje ruke. I to mi je bilo nešto, ja sam i noge zakačen za vrat, mislim, fiskultura, međutim kad su me operisali ne mogu više. I ne mogu. I šta ja sad da radim, ja hoću to opet da mogu, hoću da dokažem sebi da ja mogu, nije tako. I što sam više trenirala, ja sam se vratila u normalno stanje, vidjeli ste. I tu sam rekla, aha, nije, opet dokaz, nije kako tvrdimo da se ne može, nego može se. Onda sam počela i da nosim, znači nisam više gledala na težinu. I sad u prodavnici, znate, oni džakovi od 15 kila praška, a moja drugarica farmaceut je odlično zna pravila da ne zna šta sam prošla, zna ko sam operisala i ja onaj džak. I stavim u kolica, ona se je razdrala, cijela prodavnica i odzvanjala ne! A ja kažem, šta je bilo? Ne smeš! Rekao, slušaj, zadatak ti je da promeniš svoj minus. To je tvoj minus. Ja smem i ja mogu. Nema, gotovo je s tim. Tuđe misli utiču i kao bolje, i to ima isto veze. Međutim, kada mi znamo ovo, baš nas briga, i želim da svaki čovjek što više baš ga briga za taj nedostatak, za taj minus. I ja pitam nju, a zbog čega? Kaže ona, ja sam pre 10 godine imala problem raka i izlečila sam se i ja to čutim, nikom ne pričam. Ja kažem, bila si sa mnom, pre 4 godine smo radili zajedno, pre nego što sam se razbolila i ti mi to nisi rekla. Kaže, pa ne, šta bi ti mislila o meni? Da si ti meni rekla, da si to prošla i da ti danas živiš, ti si pobedni ženo. I da ti to daš informaciju, što više pobednika. Ja se možda ja bi počela da poznajem i nešto drugo i ne bi strahovala više. Pazite koliko ovo ima smisla. Ona stala i gleda me, ja o tome nisam razmišljala. Znaš da ima zlih ljudi, rekao nema zlih ljudi. Ali ima, nije tačno, to je tvoj problem. Misli, sve potiče od misli, mi to svi znamo, kažu kakve su nam misli, takav nam je život, otac tada i nam je to isto pomenuo, rekao, i to je tačno, ali pazite, mi imamo i, ako imamo misli, šta? Imali smo misli da je rak opasan. Kakve su nam misli, takav nam je život. Mi smo dobili neke informacije, znamo da tamo neko leži na onkologiji, bolestan i tako dalje, ali šta s tim? Živimo u nečemu kao sad, pa eto, to je tako. Rekli su nam da je rak opasan, to je tako. Međutim, ja sam počela da dolazim do ideja kako da počinjemo mi da kapiramo, da svesno ovde menjamo, da napravimo promenu, da bi nam bilo bolje. I to je i ovaj moj rad, i ovo znači što uopšte radim seminare i predavanje, ali baš i slikovito kroz ovo gde čovek počinje da gleda iz tog ugla. Ali kad se ne razume dovoljno taj ego, te egzistencije, a onda se stvori onaj drugi ego, ja, pa stane čovjek, ja da vam kažem, ja sam bolji, ja sve bolje znam, vi nema, nije to tako, nemoj da jedeš meso je otrovno, znaš. Ali sve nam kažu na način, to ne valja, meso je otrovno. Zašto bi meso bilo otrovno? Ali ako ti se ne jede, pa nemoj da jedeš, u redu je. Ako jedeš, ja znam ljude koji ne jedu, recimo, ne jedu ovo, ne jedu ono, pa dobro, šta sam? Ali zašto imam ja potrebe da ja nađem nedostatak, onaj minus u tome? Šta su to mi možemo, jer sve misli, pazite, misli su to uradile i da živimo ovako i da živimo onako ali samo trebamo da što bolje usavršimo taj minus, da nam ne bude nedostatak, loše, nego da taj minus je taj izbor. Znači, ja biram po tome, prijami, znači po mom nekom minusu, konstatacija, da ja hoću da budem vegetarijanac, ili recimo hoću da se lečim čajevima, neću da idem na operaciju,
šta god znači, ali evo, ja hoću da budem ovde, ja se uopšte ne ljutim na ceo ostatak Skoplja što nije tu. Zašto? Tako treba, kako oni najbolji po tome, kako meni taj plus u vama, ste vi ovde. A onda, iz toga što ovde je plus i što se vidi taj plus i što se, znači, razume, širi se i onda nas bude više. Koga zanima? Koga ne zanima, nema problema, pa ne mora, on ima drugačije neko viđenje.